Pozdrav dragi moji, dobrodošli na Zelda Tarot kanal. Danas radimo jedno kolektivno generalno čitanje za sve naše jarčeve i to koje su to tri ključne situacije u narednih 6 mjeseci za vas, koje su tu energije. Svakako uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje odložite i pratite vašu intuiciju. Pa da vidimo jarčevi kako stoje stvari. Opa, samo iskače. Da vidimo. Prva, druga, treća. Uf, tri mača, šta je ovo jarče? Druga, imamo obešeni promjena perspektive. Tower moment. Kralj kupova. Kralj štapova. Hajde da mi to isklarifikujemo za naše jarčeve. Prva, druga, treća. Ok. Prva ključna situacija, radi se o, o jednoj izazovnoj situaciji. Ovdje je nešto vas je zabolelo, nešto nije bilo vama po volji, neka povređenost ovdje stoji. A s druge strane ovdje imate pobedu i lovorike. E sad, vi ćete svakako znati kako to rezonuje sa vama, ali možda zapravo na jednoj strani vi ste pobedili u nečemu, prosto evo, na konju ste, drugi se ugledaju na vas iz te perspektive, a sa jednog drugog aspekta ste povređeni iz razloga što možda u jednom trenutku niste imali dovoljno informacija. Sve vam je bilo maglovito. Niste mogli dobro da vidite situaciju, tako da iskoristite svoju veštinu komunikacije kako biste predupredili ovu situaciju. Ili čak ukoliko se to bude manifestovalo, razmislite o tome da iskoristite tu vazdušnu energiju, jer mačevi jesu vazdušna energija, pa prosto vazduhu odgovorite vazduhom. Tako da iskoristite svoje verbalne sposobnosti, objasnite vašu situaciju, pokušajte prosto da sagledate to iz više uglova i onako to će vam dosta za neke vas može vam pomoći da eto, skinete tu maglu koja trenutno ne dozvoljava da vidite sve onako čisto i jasno. Što se tiče druge situacije, druga situacija zahtjeva promjenu vaše perspektive. Promjenu perspektive, ali isto tako i na neki način vašu žrtvu. E sada, to ne mora da znači žrtva u pravom smislu te reči, već je žrtvovanje vremena, možda novca, posvećenosti na neki način. A sve to zarad ove kule. Dakle, vaš sistem vrijednosti, vaš sistem razmišljanja ili prosto neka situacija se mijenja iz korena. Dolazi do potpune promjene, do potpunog razrušavanja i vi ćete tu krenuti potpuno onako fresh i novi. I u cijeloj toj situaciji vi dolazite ovdje, ovo su sve velike arkane, vi dolazite sa klarifikacijom ljubavnika. To znači da ćete vi zapravo promjenom vaše perspektive, razumijevanjem zašto se neke stvari mijenjaju, zašto one izgledaju kao da su stravične i nepovratne, zašto sve one zapravo jesu jedan skriveni blagoslov i dovode nam nešto lepo i novo. E, upravo to što kod vas dolazi jeste partnerstvo. To može biti ljubavno partnerstvo, ali opet kao što kažem ne mora da znači da je emotivne prirode. Vi ćete prosto imati ovdje priliku da se približite nekome ko je onako baš po vašoj meri, koja je vaša podrška, neko ko će vas razumjeti, pa na neki način savršen par. Eto. Ali sve to prosto će se nekako iznedriti iz svih ovih
situacija, ali jako lepo. I ovdje imamo treću situaciju. Sasvim je moguće da imate ovdje neke dve važne osobe. Možda je ovo čak i neka osoba koja je starija od vas, možda je ovo vaš nadređeni šef, menadžer, otac također. Ali u svakom slučaju jedna od ove dve osobe je na neki način vama onako baš bliska. Što opet ne kažem da i druga nije bliska, prosto one su povezane su. Povezane su i ovdje imate komunikaciju, ovdje je 8 štapova, što predstavlja komunikaciju između ove dve osobe. Tako da, dragi moji jarčevi, vi ćete ovdje imati neke jako, jako dve snažne energije. Sada jedna je vodena, druga je vatrena. One su onako, one jesu na neki način komplementarne i zaista jedna ne postoji bez druge. Ali ovdje će biti dosta, dosta nekih razgovora, pregovora, komunikacije. Sada, kako ćete vi postupiti u ovoj situaciji i na koji način će se to odraziti na vas, to je svakako na vama, ali ono što vi možete da uradite ovdje jeste da prosto iskoristite veštinu komunikacije i da znate šta želite i prezentujete to na pravi način. Eto, dragi moji, ovo je sve što sam ja imala za vas. Nadam se da vam se dopalo, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav!